Adios. Meni bitno, bitno je to, ja, bitno je to. Bitno je to da ja i, sam jedna. Iskra, a ti si jedna budaletina, ti kazaš. Okej. Okay. Ti dalje okay. Kurac, no, jer ne. Si budaletina. A što sam ja sad? Number one. A što sam ja? E, slušaj sad, pošto sam ja jedna. Budaletina, vidi, vidi. Ja sam jedna. A najveća tužba će, pošto ćeš ti mene tužiš, ja uzvraćam, jer si ti mene prijatelja da će mene u Crnu Goru izbiju u pub. A, da, posle onog što si ti meni rekao. A ti si mene, ti si meni rekao da sam prostitutka, da se jebem za 30 eura, a ja sam ti rekao da ću ti dokazati u Crnoj Gori, da sve to tako, da ti sve, nemoj da lažeš, košaru jedan maleni, sve uzročno, posljedično, nemoj da lažeš, ja sve što izgovorim, to je na konto onog što vi meni kažete. Kuda ideš? Tako da tu priču možeš negdje nekom drugom da prosipaš. E, to je velika razlika. A sad ću ti još nešto reći, da, ja sam jedna. Ja te ne čujem kad ti pričaš. A takvi kao ti krle imam milion. Boli me kurac. Ti jedna, pa jedna budala ne može ti ima 100 vaćih budala, nikak mi ne bi milion. Ma skroz. Jedna sam ovakva budala rađa. Skroz. U 100 godina. I kad umre ta jedna, onda dođe druga. Evo, jedna je trenutno. Ma znam, znam. Ja jebalo majku, ja jedva čekam da vas sve tužim. Koliko ću ja para uzeti zapravo? Ima da sud Srbije, Beograda radi, odrađuje stvari ozbiljno. Kada stanem klepa za lovu, po ušima. Možda mi pokušaš kurac. Kad vas isklepam za lovu, kad uzmem pare za, za moj moral, za sve to mog morala, moje časti. Možda mi uzmeš kurac. Da pravilno od mene nečega što nisam. Ima da vas vidim. Ja sam sve to učinio. Ja ću vjerovatno od vas, ja ću vjerovatno od vas kupit sebi drugi stan. Ja sam to sve ču. Ja ne tvrdim ništa. Tvrdiš? Ti ne znam, ne bi ja baš rekao. Ovi, evo ovi snimka, ovi, ne, što ne znaš što ću reći. Ti si tako ovo sve izgovorio potvrdno i rekao da dušo moja, da ti to tvrdiš, a ja ću vas sve da tužim. Tvrdim samo da si budaletina. Ma ja ću vas sve da tužim. Ja ću vas sve da tužim. Ma možeš ti ovo ravno da popušiš. Ja ću vas sve da tužim. To je razlika. A ti, ti, ni bilo ko ovdje, ne može sa mnom da se druži, jer ja ne želim da se družim sa vama. Nikad. Nećete mene upoznati, ja ću za vas uvijek ostati enigma. Pa ne mogu se strati sa ovakvom budalom. Ovo je budali, vidi, ovo je budali, si gotivio je dok si bio vani, dok si je gledao, to su tvoje riječi. To su tvoje riječi, pod jedan, pod dva. Ovu budalu su i tada sva što je govorila, vidio si sam da nije budala, jer si gledao. Jer si gledao. Pod tri, slušaj me dobro što ti ja pričam sad. A zašto me vrijeđaš? Ja tebe krla nijednom nisam uvrijedila. U ovoj mojoj tvojoj raspravi ja tebe nijednom nisam uvrijedila. A budala si, pa ne mogu s budala. A zašto me vrijeđaš, čovječe? A budale su za vrijeđanje. A ja tebe ne vrijeđam. Ali budale su za vrijeđanje. Što me vrijeđaš? Pa jer su budale za vrijeđanje. Ja te ne vrijeđam. Ja te nikad nisam uvrijedila prva, čovječe, o čemu ti pričaš? Nikad te prva uvrijedila nisam. Nikad nikog prva ovdje nisam uvrijedila, svi su me uvrijedili. Ne, nego nemate argumente za raspravu sa mnom i to vas boli svako moje pitanje, da. Da, da, pa oba, kako sad onda vodiš sa mnom dijalog. Ne, onda si polu debil, onda si debil, onda si debil. Ako mene ne čuješ, onda si debil. Debil. Ne, nego čuje debil. Ja priznam. Ja si, ma ja si. Pa debil sam ti se raspravljaš s tobom, naravno da sam debil i budal. Ali i ti si. To su činjenice. Ne, ne, ne. Čim ja pričam s tobom i raspravljam s tobom, znači ne sam budal i jesam i to. Ja sam neko čuo si Fabio kad ti ušao u reality, koga si gotivio preko TV ekrana. Ja tebe gotivio, Bože zapravo. Zabolje me kurac za tebe. Ti nisi normalna. Ma ja. Jeste, ja nisam normalna. Vi ste svi pametni, ja nisam normalna. Ti si najčistija duša. Ja vjerovatno jesam najčistija duša. Čim ti dajem šansu nakon svega izgovorenog da pričaš sa mnom. I jesam, vjerujem. Pa jesam, vjerujem, nikad nisi u pravu. Kako ti možeš biti u pravu kad si ti mene uvrijedio, ja tebe uzvratila? Ti dečko ne čuješ sebe. Ma ja kažem, ja jesam tu rekao, sam ti rekao nakon što si ti mene uvrijedio. Ne kapiraš? Ti to namjerno radiš da... Ma jasno ja namjerno radim. Ko radi namjerno? Pa ti ne možeš normalno... Ti namjerno... Evo ovo je
dokaz da ti ne možeš normalan dijalog da vodiš, da ne vriđaš nekog. Ja mogu, ja sa svima mogu ovdje da izađem na kraj, da normalno diskutujem, argumentovano, da se nadmudrujem i tako dalje. To ja mogu, ja imam moć retorike, govora, svega, imam moć, ja beru. A vi nemate, sve ima, ali to je činjenica. Ja ne, ali to je činjenica, razumiješ li? Dobro, dobro. Nema tu nikad drugo, okay. Tu sereš, pričaš neke bajke, tu niko ti ne vidi. Okej, okay. Ma skroz. Ma šta si ti volan, kakvi pitanja, o čemu ti pričaš, ne znam ja kome u glavi tu. Ti ne kapiraš, dečko, ti bi dva prsta morao da digneš da sa mnom razgovaraš u životu, privatno, mimo ovog. Ovdje svi se kurčite, ovdje svi imate muda, ovdje svi imate muda. Pogotovo na meni, na primjer, ovdje zato što sam sama protiv većine. E, tako, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Gdje god poželiš na planeti, znaš koliko me boli kurac? Znam, imam mud. Vjeruj. Znam, znam. I to malo koji ima ova ta muda, vjeruj. Vjerujem. Ima muda da me boli kurac za sve, vjeruj. Pa vjerujem. Dajte, rade vjerujem. Vjerujem. Vjeruj mi da me ima muda. Vjerujem. I to i te kakva. Vjerujem. Vjerujem. Muda kakva god poželiš ima. Pa vjerujem. Stvarno, a velika i na onaj način. To mene stvarno ne interesi. Ti konstantno pokušavaš neku seksualnu konotaciju da napraviš sa mnom, sa svojim pitanjima i tako dalje. Znači si rekla da li ima muda, pa da ti objasnim da ima muda u svakom smislu. Ovako, onako, da ti objasnim da ima u svakom, pošto ne znam kako se ti mislio smisli. Si kompleks, odbiljan kompleks, odbiljan kompleks. A ja vjerujem, znaš zašto ti imaš muda, tolika to, znaš zašto, da si mali i da što si nizak i ti se iskompleksiraš kad ti neko kaže da ti nemaš muda i ti se iskompleksiraš i ti zato što si nizak ti hoćeš da dokažeš da imaš muda. Eto. Ima i drugi mali ljudi pa nemoj muda, vjeruj mi da to nemoj. Pa ne znam sada baš, imam, ja znam, poznajem par osoba koji isto zato što su mali, one žele da pokažu da imaju muda. Ona je što ga ti znaš i one mali, vjeruj mi, tetar od nemoćnih, znaš ti sam. Pa znam, on me voli najviše na svijetu. A što? Ja sam ja budala, po što? Ja sam ja budala, jel? Pitaćemo ga da... Pa da, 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 da. Pitaćemo da čim izrađujem. Ako mislimo na istog. Na istog. Na kojeg? Na Isa. Nije na taj, kako pa ne može priča ovog? Ja sam mislila na nekog drugog. Ma kako to, ja sam mislila na jednu drugu osobu. Ja sam na jednu drugu osobu mislila. A kako se priziva ta osoba? Totalno drugu osobu. Kako se preziva? Jesu, zini da ti kažem. Ja sam ti rekao, ne znaš ti ima prezime koje ja zove sam i ti si rekao da ga znaš. Upoznala ga jednom prije 10-7 godina u kafiću. Ali ja ne, to s tim čovjekom nemam kontakt. I to sam ga slučajno upoznala tad kad sam bila s tim momkom, što sam ti pričala. Ne razumijem. E pa njega pitaj preko tog momke. Ma nemam ja šta koga da pitam, ja znam ko je meni ovdje onaj... U Beogradu čije sam ja srce, a ostalo me zabole kurac. I to je isto i meni. A eto, to ti kažem. Niti važno čije se... To ti kažem. To ti kažem. Ma znam, znam. Vjeruj mi da ti meni što god kažeš, to ne pije vodu. Mi da li imamo jedan... Ma Krle, tebi ne pije vodu kad kažeš za mene i kad me vrijeđaš, pa ne želaš ništa ti ružo, nisam rekao. Evo, to si sada upra... Ti si se uvrijeđao... To si sada... Ne! Ne! Nego si me ponižavao! Ne, ne, ne. Nego sam ja tebi rekla kako... Kako sam rekao? Ti si meni kao ti, kao šta ćeš ti to, kao ti si nešto... Šta kao? Ja tebi... Ja sam pričao... Ja tebi... Da, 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 tako si pričao. Ja tebi... Ja tebi kao... Kako ti to možeš znači? Sam rekao da ne možeš da se uporediš sa nevjerom. Ne, nego si rekao... Vjeruj mi! Ne, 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 ti si mene počeo da vređaš. Ti mene počeo da ponižavaš. Ne, pa ti se ne može s Karićem da porediš. Tema Karić je za tebe mozak ovo. A ja sam rekla ne mogu, ali ja sam rekla nešto drugo. Kako ti možeš? Ne, ne, ja sam rekla kako ti možeš da znaš, ti mene ne poznaješ. Zato što si rekao da si provodio vreme sa njom. A ja sam rekla da ti sa mnom nisi tri rečenice progovorio ovdje osim da si me vređao, a ništa si nisam uradila. Da, ne, nego sam te htjela pitati. Kako možeš da donosiš zaključak?
zaključke o nekom koga ne poznaješ. Ne, nego si me uvredio, rekao si da sam budaletina. Nego si rekao da sam budaletina i počeo si da me vređaš i da me ponižavaš. Zato sam, ne, ja sam te lijepo pitala kako ti možeš da znaš nekog ne poznaješ. Vidi, ja ne vjerujem u gotovim budalu, ja sam super znao. A jesam te uvredila, to što sam rekao, ne možeš da se uvrediš. Ne, nego ne kapiraš. Ja sam te pitala kako ti možeš da znaš o nekome nešto kad ne poznaješ nekog i kakav je ko. To je bilo to, jer si ti mene ponirio, ti si kao... A kako pa si ti žao da si cijela kuća ti se sprda tu s tobom? Ma sprda ću se ja s njima. Sve ti jesu kad se cijela kuća sprda s tobom. Ozbiljno. Cijela kuća se sprda s tobom. Znam, znam, pogotovo sa strane ovako, znam. Pa da, pa cijela kuća. Ma znam. I šta ti govori to? Da si šta? Da ste idioti. Šta? Da ste idioti. Da smo mi idioti ili ti budaletine i idioti. Da ste vi jedan jebeni idioti. 50 ljudi je idioti budaletine, a ti si dina pametna. Tako je. To ti isto kao dođeš ono, kao što si ti došao na samo u WC, ovo za mnom u WC, da mi kažeš Irma, ja mislim 90% kao ti, ali neću da kažem, nemam živaca da se svađam, ako se budem svađao, potuću se i ode sve u kurac. E, bravo. Bravo! E, sam si mi... A ja sam ti rekla na sve to, znam me dobro to, Krle, ne sikiraj se. I ja sam ti rekla, kaži svoje mišljenje, kao čovjek, nikad u životu. Od A do Ž, kao što sam ispričala sve kako je bilo od A do Ž. Ne, lagat, ne lagat, ne lažem, ne lažem, ne lažem, ne lažem. Kao, molim, ko je ukrao, ko je ukrao? E, i to ćeš morati dokazati. E, to ti kažem, molim, ljudi, vidi da ja ne lažem. Da si rekao za Tanju kad si se posveđao, da si ušao za mnom u WC, da si ovo rekao sve od A do Ž. Ovo sve, da i ti misliš 90% ko ja, ali nećeš da govoriš i da se javljaš, da se svađaš, jer u slučaju nema živaca da se mnogo raspravljaš, jer ćeš se potući.